Stigli smo do nove teme u radu sa Java aplikacijama, a to su faceti. Faceti nam nude mnoge korisne stvari u razvoju softvera, kao što je, na primjer, pravljenje šablona za strane. To jest, šabloni predstavljaju način da napravite jedan opšti obrazac po kome bi sve ili većina strana u okviru web aplikacije koju pravite imali identičan izgled. Praktičan sistem je sličan gradnji pomoću nekoliko osnovnih blokova, pri čemu ćete vi na svakoj strani definisati reći te blokove ću da zadržim i da ispišem njihovu podrazumevanu vrednost, a u tim i tim blokovima ću ja uraditi nešto drugo, zamenit ću ih nekim mojim vrednostima, nekim mojim tekstovima, slikama, tabelama i slično tome. Ono čega moramo da krenemo jeste pravljenje novog projekta koji koristi facelete kao svoju osnovu. Naravno, u toku rada sa facetima ćemo videti koje su to njihove sve ostale prednosti i šta nam oni sve omogućavaju. Pravljenje projekta isto kao i za dosadašnji JSP servlet aplikacije, dakle idemo na File, New Project i definišemo novu Java web aplikaciju. Kliknemo na Next, damo joj ime, recimo facelets test. Kliknemo na Next. Ostavimo podrazumevane opcije za izbor servera i verzije Java Enterprise. Next. Čekiramo Java Server Faces kao do sada. S tim što je mala napomena, do sada smo na drugoj kartici birali umesto facelets JSP. Sada ostavljamo facelete. Dakle, oni jesu podrazumevana tehnologija od novih verzija Java tehnologija za pravljenje samih strana. Kliknemo na Finish i dobijamo novi projekat. Bitno je naglasiti da do sada korišćenjem JSP servlet tehnologija same web strane su imale ekstenziju JSP. Sada će same strane imati ekstenziju XHTML. Kao što vidite, stranu koja se otvorila, ona je vrlo slično klasičnom HTML-u, za razliku od JSP-a u okviru koga smo imali još neke dodatne tagove koji su malo komplikovali celu ovu situaciju oko izgleda strane. Da bismo uopšte počeli išta da radimo sa facetima, trebalo bi da prvo napravimo template koji ćemo koristiti u okviru našeg projekta. Sam projekat pravimo tako što ćemo otići desnim tasterom na karticu Web Pages, kliknuti na New, a zatim otići na Other, ukoliko nemamo u ovoj listi ponuđeno ono što nam treba. Ono što nam treba jeste Facelets Template, to je ova opcija, ali naći ćemo je i ovde. Konkretno, odemo u kategoriju Java Server Faces i u okviru nje izaberemo Facelets Template. Kliknemo Next, damo mu ime, ja ću ga kratko i jasno zvati Šablon. Odaberemo layout style. To je ono što će činiti strukturu našeg šablona. Da li je to CSS ili tabela? CSS je normalno mnogo moderniji način da se ti poslovi obave. Tabela je nešto što je do skora dosta korišćeno i danas ga ponego koristi, ali mnogo više mogućnosti imamo ako odaberemo CSS. Mi ćemo praktično izborom strukture strane koju želimo, recimo na primjer ove, sa zaglavljem, podnožjem, kolonom za meni i kolonom za sadržaj, dobiti kompletan CSS kod koji omogućava pravljenje takve strukture. Znači, to će već biti odrađeno za nas, mi samo treba da nadogradimo, da redefinišemo izgled, dodamo naše grafičke elemente i naravno da isprogramiramo naše funkcionalnosti. Kliknemo na Finish. Dobijamo jednu stranu, to je generisani šablon. I generisan je upravo po onome što smo mi izabrali od opcija. Ako još pogledamo, vidjet ćemo da je u Web Pages folderu nastao još jedan podfolder. To je podfolder koji se zove Resources, sadrži resurse. Konkretno, trenutno je tu samo podfolder CSS koji definiše podrazumevano stilove za izgled naše strane i svih ostalih strana koji budu napravljeni po ovom šablonu i elemente pomoću kojih je napravljen ovaj CSS raspored. Nećemo sada zalaziti puno u ovaj CSS, jer to ipak nije tema ovog tutoriala, najvažnije je da shvatimo kako funkcionišu ovi šabloni. Konkretno ono što vidimo ovde je skoro pa čist HTML, uz dodatak
naredbi, to jest naredbe su poznate kao i do sada head, body i slično, ali imaju određeni prefiks. Prefiks H predstavlja određene HTML tagove koji se koriste na ovoj strani. Mi konkretno ovdje imamo nekoliko blokova. Prvi div blok, CSS blok, koji se zove top, to jest koji ima ID top, sadrži jednu naredbu, UI insert, naredba koja označava jedan blok u našem šablonu. Ovaj blok ima podrazumevanu vrednost top. To znači da svaka strana koja pozove ovaj šablon će imati zaglavlje u okviru koga piše top, a mi ćemo to moći da redefinišemo ukoliko želimo. Svaka strana koju koristimo imat će, na primjer, left, to je ona mala kolona, i podrazumevanu vrednost left u okviru nje. Bitno je naglasiti da sam div ima ID, a da sama insert naredba ima svoj name. Ono što ćemo u programskom kodu pozivati jeste ovaj name. Div ima svoj ID, on je definisan u CSS-u. Ovo i ovo ne mora biti identično, mada može ukoliko vam je tako lakše. Ali ono što je bitno zapamtiti, da bi se pristupilo ovom polju i redefinisala ova vrednost, moramo promeniti ovo ovde. Postoji još i polje left content, to je onaj sadržaj, praktično ona desna velika ćelija u srednjem redu. I imamo bottom, to je podnožje strane koja ima podrazumenu vrednost bottom. Mi ćemo ove vrednosti promeniti, ali pre toga idemo da napravimo neku stranu u našem dokumentu. Konkretno, napravit ćemo novu stranu tako što odemo na web pages, desni taster new, pa odemo na other. Znači, sada pravimo stranu koja će pozivati ovaj naš šablon. Odemo na Java Server Faces i ovog puta izaberemo Facelets Template Client. Znači, prvo smo napravili template, sad pravimo klijentske strane koje pozivaju taj naš template i prikazuju ono što se nalazi na njemu. Kliknemo na Next. U suštini u okviru jednog projekta pravit ćemo jedan šablon, možda dva šablona i pravit ćemo mnoštvo običnih strana koje pozivaju te šablone i napravljene su po njihovom izgledu. Ja ću ovu stranu nazvati recimo prva strana. Bitno je da izaberemo template koji će ona koristiti. Idem na Browse, Web Pages, izaberemo i template, nazvao sam ga šablon, kliknem na Select File. Izaberem koji će to biti osnovni tag na toj strani. Pošto smo izabrali korišćenje CSS-a, koristit ćemo UI Composition tag. Kliknemo na Finish. Otvorit će nam se nova strana. Nova strana koju smo dobili ima određene delove koji su automatski generisani. Ja ću za sada ovu kompletnu sredinu obrisati. Znači, želim da ostavim stranu samo sa ovim delovima, a onda ćemo kasnije vraćati određene elemente koji su nam potrebni. Konkretno, UI Composition tag je osnovni tag koji nam govori da će to biti naša nova strana, napravljena po određenom šablonu. Koji je to šablon? Šablon je dokument šablon.xhtml. Ono što smo malo pre napravili, to jest ovaj ovde dokument. Ako bih ja sada pokrenuo ovaj naš projekat, dobio bih stranu koja je identična šablonu. Jer smo u ovom dokumentu rekli da koristimo šablon, a pritom smo rekli da ga nećemo ni na koji način redefinisati. Znači, samo ćemo prikazati onaj naš šablon onakav kakav jest. Ovu trenutnu stranu ću pokrenuti tako što ću desnim tasterom kliknuti na prva strana XHTML i otići na opciju Run File. I ovaj dokument će se pokrenuti. I evo šta smo dobili. Dobili smo sve ono što je definisano u našem šablonu. Dakle, u pitanju je prva strana XHTML, ali i izgled identičan onome što se nalazi u ovom šablonu ovde. Dakle, u zaglavlju piše top, sa leve strane piše left, u koloni za sadržaj piše content i na dnu piše bottom. Dakle, top, left, content, bottom. Ja mogu naravno to ovde promeniti, pomesto content napisati podrazumevani sadržaj. Recimo, umesto top ću napisati zaglavlje. Možda ćemo ubaciti u okviru ovog zaglavlja ovde i neke tagove kojima ćemo uključiti grafiku, neke slike i tako dalje, nešto kako bi sve to lepše izgledalo.
Ovde ću napisati podrazumevani meni. Čisto da bismo znali šta se sve desilo i šta se promenilo. I na dnu ću napisati umesto bottom, tu obično ide onaj copyright. C i tako dalje. Sačuvam ovo, vratim se u pretraživač, osvežim stranu. Evo, sve se tu promenilo. Dakle, ovo je ono što se nalazi u šablonu. Sam šablon bi uvek trebao da sadrži samo one podrazumevane vrednosti koje bi trebale uvek da stoje na strani. A onda ćemo, kada god napravimo određenu stranu, kao što je prva strana, određene elemente koji su promenljivi, kao što je sadržaj, samostalno promeniti. Ajmo recimo da na strani, prva strana.xhtml, promenimo sadržaj te strane. To radimo tako što upotrebimo naredbu UI dve tačke define. Ova naredba ima jedan parametar koji se zove name. Name je ono što predstavlja naziv bloka koji hoćemo da promenimo. Konkretno, name je ova vrednost koja ide uz tag UI insert i menja praktično određeni blok strane. Recimo, ako želim da promenim sadržaj, podrazumeni sadržaj, upotrebit ću name content. Znači, ovdje ću pod name pisati content i napisat ću da je ovo je novi sadržaj strane. Tu možete staviti još šta god želite, na primjer neki možda HTML kod kao što je H1. Naslov strane, zatvorimo H1. Možemo pisati još šta god poželimo ovde. Sačuvam ovaj dokument, otvorim pretraživač, ponovo ga osvežim. Vidjet ćemo da smo onaj podrazumevani blok zamenili sa nekim drugim sadržajem. U suštini mi na ovaj način možemo menjati svaki od ovih blokova, na svakoj strani staviti, na primjer, drugačiji sadržaj, promeniti meni, recimo u zavisnosti od tipa korisnika koji je došao na stranu, prikazati drugu varijantu menija. Na primjer, običnim korisnicima prikazati sažet meni koji ima samo nekoliko opcija za rad sa sistemom, administratorima dati dodatne opcije za brisanje, dodavanje korisnika i tako dalje. Dakle, nešto što ne bi smeli da imaju svi korisnici. I to se zahvaljujući facetima radi vrlo lako. Ujedno ovo obaveštenje, to jest upozorenje koje se pojavilo na dnu strane, nam je dobar način da uvedemo još jedan koncept u rad sa facetima, a to su ovi prefiksi. Uz UI composition tag na svakoj strani, definišemo određene prefikse, konkretno prefiks, na primjer, UI, kojim uvodimo određene komponente čiji će naziv uvek počinjati sa UI. Nama je upozorenje prijavilo da ne prepoznaje H1 tag, to je zato što treba na vrhu strane da dodamo još jednu deklaraciju, a to je naredba samo XMLNS, koja uvodi XHTML standard, koji zapravo sadrži H1 naredbu. Sada, ako bismo ponovo učitali našu stranu, evo je, upozorenje nestaje. U suštini mi možemo sve ove naredbe čuvati negde pri ruci, u nekom dokumentu, i onda po potrebi kad napravimo novu web stranu, jednostavno ih prekopirati na nju. Jer ovo je generalno isto za veliki broj strana u okviru projekata koje ćemo praviti. Možemo redefinisati i neku drugu komponentu, na primjer, hoću da zamenim meni, da na ovoj strani prikažem drugačiji meni, to ću raditi tako što ću reći UI, dve tačke define, name ću staviti onaj koji se odnosi na meni, to je name left. Naravno, ne mora to biti left, možemo umjesto left napisati bukvalno meni, i ovde ćemo ga pozvati kao meni, zatvorim tag, zatvarajući tag i pišem novi meni. Recimo, ovo je novi meni strane. I najde stavit ćemo ovo jedno meni, možda mnogo dugačko ono. Stavim enter, stavim jedan break tag da to malo ulepšam, pa kažem prva stavka, pa onda mogu da kažem novi break, pa druga stavka, ajde stavit ćemo još jedan break, break i novi red, treća stavka.
Zašto stavljamo kosu crtu ovde? Zato što po XHTML standardu mora da postoji zatvarajući tag, pošto break tag je i otvarajući i zatvarajući isto vreme, onda po tom standardu kosu crtu treba staviti iza naziva taga. Evo, sačuvat ćemo ovo, otvorit ćemo pretraživač, osvežiti stranu i vidjet ćemo kako se ništa neće desiti. To je, samo sekund da vidim, zato što nisam sačuvao stranu šablon XHTML, tako da ova izmena, kada sam left promenio u meni, zapravo nije sačuvana i zato kad sam pokušao ovde da pristupim pod imenom meni, to nije bilo moguće izvesti. Sada drugi put će to zapravo biti moguće izvesti. Evo, nije se sve prikazalo, ali konkretno evo, pokazao je se sadržaj menija ovde. Da bih to prikazao, mogu malo povećati ovaj blok content. Povećat ću ga lako tako što ispod ovog naslova strane ću za sada staviti par breakova. To je malo grub način da se poveća visina bloka, ali nama će u ovom trenutku biti sasvim dovoljno. Breakovi, opet otvorim stranu, refresh, evo, povećana je visina, vidi se ceo meni. Znači, već shvatamo strukturu. Kada nismo ništa uključili od ovih UI Define naredbi, bio je prikazan generički sadržaj onako kako je prikazan u šablonu. Kako sam počeo da uključujem UI Define naredbe, redefinisao sam određene blokove te strane. I znači, ovo možemo raditi za one blokove koji nas u tom trenutku zanimaju. Verovatno je da nećemo na svakoj strani želeti da menjamo zaglavlje ili podnožje te strane. Znači, to ćemo raditi samo na određenim stranama u okviru naše aplikacije. Ono što je zanimljivo jeste da sad svaka sledeća strana koju budemo pravili će imati, na primjer, ovo zaglavlje i ovo podnožje. Znači, imaće composition tag kao osnovni, a ne HTML tag kao osnovu. Recimo, ako odemo na indeks, ona je podrazumevano dobila HTML osnovni tag, head i tako dalje. Ovo nam u suštini više ne treba, možemo da ga obrišemo, već ćemo jednostavno uzeti, možemo da iskopiramo iz ovog dokumenta ceo početak UI composition i evo nudi nam već zatvarajući tag ispod. Prebacimo ovo malo desno da bude podravnjato, slučajno. Sačuvamo. Znači, ovo će se sada nalaziti na strani index.html. Ako pokrenem stranu index.html ovakvu kakva jeste, kliknem na F6, F6 uvek kreće od strane index, a ukoliko hoćemo da počnemo samo od određene strane, kao što je prva strana, ne smemo da kliknemo F6 jer ćemo tada opet pokrenuti stranu index kao prvu stranu, tada kliknemo na Shift plus F6 ili idemo desni taster na tu stranu pa Run File. Da se vratimo na priču o našem indeksu, evo otvorio se indeks, on opet sadrži samo ono što se nalazi podrazumevano u šablonu. I naravno mi opet možemo pristupiti tome tako što ćemo reći UI define, kažemo name je content, zatvorimo UI define, zatvarajući tag, stavimo i definišemo ovo je naslovna strana. Recimo, to ćemo staviti kao sadržaj na naslovnoj strani. Pokrenemo opet projekat ili ne moramo pokrenemo, odemo u pretraživač i refreshujemo. Evo, promenilo je se na početnoj strani iz onog teksta u ovo je naslovna strana. I tako radimo za sve strane u okviru našeg projekta. Naravno, samo što ćemo u ovom sadržaju, na primjer, pisati neke ipak pametnije stvari. Ono što nam takođe još može biti zanimljivo, jeste kako da povežemo ove strane, kako da napravimo linkove između njih. Za to nam treba određena naredba, a ona se zove command link ili command button. Da bismo uopšte mogli da koristimo, morat ćemo gore u zaglavlje da dodamo još jednu naredbu. A ona se zove xmlns2.h, znači to je novi prefiks koji koristimo za neke h tagove, to je za neke html tagove, recimo forme, polja za unos teksta i tako dalje. Ja u okviru ovog sadržaja mogu napraviti određeno dugme ili određeni link. To radim što prvo napravim formu, a forme će morati da počinju sa h2.form. Zatvorim formu. Možemo naravno staviti još neke parametre uz tu formu kao što je action ili metod, ali trenutno nam oni ne trebaju. U okviru te forme definišem komandno dugme ili komandni link. To radim tako što otvorim znak je manje, kažem H,
dve tačke, command button ili command link. Stvar je identična, parametri su identični, samo je razlika u izgledu. Command button će napraviti fizički klasično dugme, a command link će napraviti klasičan HTML hiperlink. Za sad ćemo uzeti command link i definisat ćemo za njega određene parametre. Kao što vidite, u ovoj listi ima ih puno, nama treba action. To je akcija koja će se desiti kada korisnik klikne na taj link ili to dugme i value, a to je ono što će pisati na tom komandnom linku ili na tom dugmetu. Za value ćemo recimo staviti prelazak na drugu stranu, a action u suštini predstavlja adresu te strane. Stavljamo kosu crtu i naziv te strane. Konkretno kod mene se ona zove prva strana.xhtml. Prva strana.xhtml. Možemo sačuvati naš dokument i klikom na F6 pokrenuti. Sada bi u onom sadržaju treba da se pojavi još jedan link. Evo vidite, znači klasičan link kad navučemo miša pojavi se ispod linija. Kada kliknemo na njega, treba da bi da nam se otvori ona druga strana koja se zove zapravo prva strana. Možda je to malo nezgodno, možda bi logičnije bilo da sam stavio ovde prelazak na prvu stranu. Evo, osvežit ću dokument, prelazak na prvu stranu, klik, otvara nam se ona strana koja se zove prva strana, a to je u suštini ono što smo malo pre napravili. Znači, ovo sve funkcioniše. Šta ja mogu da uradim? Mogu umesto command link da napišem command button. Sačuvam. Vratim se u moj pretraživač, back, osvežim stranu. Evo, link se pretvori u dugme. I dalje radi istu stvar. Ono što je zanimljivo jeste da zapravo HTML će biti generisan. Mi ovde vidimo command button ili na primer vidimo command link, ali će do korisnika stići ne ta naredba, na primer command link, već će korisnik u tom svom kodu, ako siđe na primer u HTML, umesto ovoga prelazak na prvu stranu, kada idemo na ispita element, videti zapravo a tag. Znači, sam JSF i ove Java tehnologije možete shvatati kao neku vrstu generatora HTML koda. Mi smo znači na strani definisali naredbu koja se zove h command link, a ona u suštini generiše klasičan a tag uz još neke dodatne stvari. Kao što vidite, ništa od ovoga mi nismo otkucali. Ovo je generisano automatski. Mi smo samo napisali da će naziv tog linka biti prelazak na prvu stranu. Znači vidite koliko su stvari generiše stvari automatski i mi uopšte o tome ne moramo da brinemo. Ono što još možemo da uradimo jeste da na primer na ovoj strani koja se zove prva strana, recimo u meniju, definišemo stavku pomoću koje ćemo se vratiti na početnu stranu. To radimo isto kao ovde. Kopiramo formu, obavezno mora da postoji forma. Evo je. Vidjet ćete, označeno nam je crvenom sve ovo gde piše h form, h command link, kosa crta h form. Ako nanesemo miša, reći će undeclared component h form. To znači da nije prepoznato ovo slovo h. Kad god se desi nešto tako, setite se, verovatno niste gore definisali ove prefikse. Sve što tad treba da uradite, to je da prekopirate ovu naredbu koja definiše prefiks za tu stranu. I kao što vidite, crvenilo nestaje, ostaje nam komandni link. Ovog puta samo putanja nije na prvu stranu, već putanja je na stranu index.xhtml i reći ćemo ovde povratak na početnu stranu. Sačuvamo opet, kliknemo F6, pokrenemo projekat od nule. Evo, prelazak na prvu stranu, otvara nam se dokument koji se zove prva strana, na njemu imamo link prelazak na početnu stranu, vraćamo se na početnu stranu. Znači, uspeli smo da uspostavimo ciklus. U okviru ovog tutoriala smo uveli priču o faceletima. Cilj je da shvatite čemu služe facelet i kako pomoću njih možemo templateovati naše strane, da uštedimo svoje vreme.
kako možemo napraviti određene blokove koje samo na našim stranama pozivamo i redefinišemo ukoliko želimo. Znači, taj šablon shvatite kao predefinisane blokove, predefinisane cigle koje ukoliko hoćete možete izbaciti i zameniti nekim drugim ciglama, ali isto tako možete i ostaviti onakve kakve jesu, što naravno verovatno nećete nikad ni raditi jer bi vam onda sve strane izgledale potpuno identično. I na kraju uveli smo priču o tome kako se prave, na primjer, linkovi, da moraju biti postavljeni u H-form tagove i time smo postavili osnovu za neke stvari koje ćemo uvesti na narednim časovima.